Pozdrav drugari, pozdrav iz biserne doline. Evo idemo negde, ni sami ne znamo gde idemo, spašavamo neke goste. Kako su oni ovde završili, pojma nemam, ali ajde, idemo nekako da pronađemo put do njih. A put je... još malo pa će biti kozija staza. Jao, jao. Probali smo prvo iz drugog pravca, negde Pirevine, ili Pirevine, gde je bilo ono? Pojma, Kanjevine, koje Pirevine? Nemam pojma, ali tamo je bilo nemoguće da se prođe, a sada već postaje put kamenito travnat. Au. To je taj, nema koji drugi. A, brate, gledaj ti ovo. Ovo je pravi off-road, šta je bre ovo? Nisam bre, desno bre. Uu, gledaj tole stenčuge, kanjon, šta je ovo? Slavit ću kola, brate, ovde i jeba. Pa vidi, blizu smo i možemo pešak. Nek ostave auto i ovako im je guma otišla u kurac. Izvinjavam se. Jao, sad već koda puta nema. Nisam bre. To je to, to je to. Nije ni čudo što... Pa su... Ili ono auto? Jest. Evo ih! A ustani, brate! Hi guys! Welcome to our YouTube channel! Mission impossible. Hi, I'm Djura. Hello, Djura. Hi, Djura. You have